U ovom videu bih teo nešto da kažem o ruminaciji. Šta je to ruminacija? Pa, ruminacija je strana reč, engleska reč, rumination. Mi zapravo u našem jeziku nemamo neki pravi prevod te reči i zato koristimo reč ruminacija, nažalost. U nekim drugim jezicima postoje reči za taj pojam. Šta je ta ruminacija? Pa ruminacija je zapravo jedan fenomen koji se često javlja kod ljudi koji su depresivni, ali se javlja i kod osoba koji pate od anksioznosti ili imaju probleme sa besom. Ali najčešće se ruminacija pominje u kontekstu depresije. To je jedna vrsta repetitivnog razmišljanja negativističkog o prošlosti. Osoba stalno razmišlja o tome šta je to pogrešilo u prošlosti, šta je se sve loše desilo, zašto baš ja i tako dalje i tako dalje. I ono što je karakteristika ruminacije je da osoba stalno vrti jednu te istu priču, prežvakava neko iskustvo i to dovodi do toga da osoba produbljuje negativna osjećanja, održava ih i ta osjećanja prosto traju duže i mnogo je teško njima da izađu iz toga. I prosto šta takve osobe treba da rade? Prvo treba da nauče šta je ruminacija, treba da nauče da prepoznaju, aha, sad ja ruminiram, šta u stvari radim ja sad? Pa ja sad mislim stalno o prošlosti, stalno prežvakavam jednu te istu priču, zaglavljujem se u to nešto što me muči, pa da li to meni pomaže? Pa ne, to mi ne pomaže, to mi šteti. Sljedeći korak bi bio da osoba zapravo prekine ruminaciju, da jednostavno umjesto da nastavi da razmišlja, odnosno da se zaglavljuje u te negativne misli, da osoba recimo uradi nešto drugo, uradi na primjer neku vežbu disanja, fokusira se na tijelo, prihvati emociju, ali bez da se vraća u misli. Ili prosto nekada se čak i samo distrahuje, ne znam, počisti sobu, vozi bicikl, izađe u šetnju, šta god. To je nešto što se vežba. To uopšte nije lako, zato što ljudi koji ruminiraju, oni to rade godinama i to je jedna jako štetna i veoma ukorenjena navika i treba prosto vremena i snage da se osoba navikne da to ne radi, odnosno da prekine ruminaciju. Znači, treba vežbati, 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 vežbati. Nekada će to biti lako, nekada se ruminativne misli mogu prekinuti lako, a nekad jako teško, a nekad osoba prosto zaboravi i po navici, po automatizmu krene ponovo da razmišlja na taj način, ali to treba prekinuti i vežbati.